Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Popović, kardiolog, ovog jutra malo savete za vas, neće biti na odmet. Savete pravih stručnjaka, doktore, dobro jutro, dobro mi došli. Uvek volimo da kažemo kada pričamo, slabo gledajte taj internet malo, možete da se posavetujete sa nekim voljenim osobama oko svog zdravlja, ali najbolje je da slušate svog izabranog lekara. Evo, promjena vremena je došla. Neočekivano, taman što smo nekako odložili svoju zimsku opremu, svoju zimsku garderobu, jakne, debele stvari, iznenadilo nas je malo ovo vreme i nekako to vreme, mi smo dok smo ćaskali pričali o promeni vremena, to možda ne utiče nešto na nas srednjih godina, ali ili ove mlađe od nas, ali definitivno da utiče na poštovane naše penzionere, treće doba, ljude sa kardiovaskularnim problemima. Ako se ne varam, doktore, vi me ispravite. Upravo tako. Vreme, odnosno promjena vremena, zaista utiče na ljude, ne samo na starije, nego i na mlađe. Čak bi možda rekao da u zadnjim decenijama sve više utiče i na srednje, ljude srednjih godina i na mlađe osobe. Tu nema nekih pravila i ne možete tačno da predvidite na koga će uticati, na koga ne. Ko će biti meteoropata, a ko ne. Vrlo je bitno da ljudi znaju da se adekvatno postave, da znaju da se snađu u okviru te promjene vremena i da imaju pravu reakciju. Jer tu pravog saveta nema, možda bi najbolje bilo reći slušajte svoj organizam i ponašajte se u skladu sa tim. Međutim, morate da slušate i savete stručnjaka, posebno ukoliko ste pod nekom redovnom terapijom, ako imate neko hronično obolenje, i morate da znate da usvojite te savete, a najveća greška koju pravite je da sami pokušavate nešto da promenite, da se prilagodite, jer iz iskustva vam kažem da u najvećem broju slučajeva napravite grešku, što naravno nije potrebno. I onda na kraju krajeva, kao svaki pametan čovjek koji pametuje i pretjerano nešto zna o svom zdravlju, završite kod lekara. Iako ste možda, ja sam poznavala mnogo primjera ljudi koji su se lečili određenim tinkturama, pa neki med unutra, svašta nešto, neki orašasti plodovi, da će time da snize krvni pritisak, da će da očiste svoje krvne sudove. Svašta imamo sada i od farmaceutskih preparata, ali doktore, ništa nije čarobni štapić. Ne, čarobni štapić, nažalost, još uvijek nije pronađen. I kad ste već pomenuli čišćenje krvnih sudova, ja moram da kažem da je to jedna jako velika zabluda. Vi možete da napravite detoksikaciju organizma. Da. Pošto se uglavnom nepravilno hranimo. Jeste. Ali da očistite krvne sudove, to jednostavno ne postoji. CV8 za krvne sudove zaista ne postoji. Jeste, sada vi, baš me prejedno možda, ima tome godinu dana, moj jedan dragi kolega iz avijacije zvao posle jedne reklame i pitao me, jao, molim te, moji svekar i svekrva me pitaju šta je to, oni bi to da kupe, da li to radi, ja sam rekla onako laički, rekao ja i tiskano kažem, ja ne verujem ničemu, meni neki savjet kad treba o zdravstveni, ja pitam svoje drage lekare, imam možda dvoje, troje ljudi kojima verujem. Jako je bitno se stvori taj dobar odnos između pacijenta i lekara. Jeste, da vi pronađete zapravo nekoga ko vama odgovara i energetski, sa kim ćete neko, nije lekar, misli lekar jeste jako ozbiljna profesija, ali lekari su tu zapravo da nama omoguće bolji i duže život. Mora da se uspostavi odnos poverenja i uzajemne komunikacije između doktora i pacijenta. Nekada prođe određeno vreme da bi pacijent počeo da veruje svom doktoru, naravno ukoliko stalno ide kod jednog doktora. Mi se trudimo da uvek imamo individualni pristup koji zavisi i od samog pacijenta, njegovih godina, njegovih navika, životnog stila, ali naravno i od bolesti. Čarobni napici ne postoje. To je lepo iz ugla marketinga, znate, reklamirate neku tinkturu ili neki sokić koji će sad da vas
na čaroban način potpuno resetuje. I vi se nekako kao, bukvalno kao placebo efekt. Vi popijete to. Čist placebo, zaista. Tako je. A možete da popijete i C vitamin od 1000 i... A možete da pojedete i jednu zdravu voćku i da unesete tu istu količinu C vitamina i čak da svom organizmu napravite jedan benefit, jer ono što dolazi iz prirode, to je ipak nezamenljivo. Jeste. Zapravo, evo da kažemo oko tih krvnih sudova i nekih stvari, ili šta je tu nekako rešenje? Koliko je ta terapija jako bitna kada govorimo o krvnim sudovima, kada govorimo o ljudima koji pate od tih problema? Kako se sačuvati? Kako preduprediti neke stvari? Ko je najviše ugrožen? Mi, doktori, obično kažemo da smo stari onoliko koliko su nam stari krvni sudovi i da bi dugo živeli mi moramo da održavamo zdravlje tih krvnih sudova. Na vreme prepoznati neki faktor rizika je vrlo bitno. Nije stvar samo u lečenju. Naravno, vi ćete da se lečite ako je potrebno, ali je uvek bolje sprečiti nego lečiti. Vrlo je bitno na vreme prepoznati faktore rizika, pre svega kroz genetsku predispoziciju. Zato mi uvek pitamo svoje pacijente da li je neko u porodici bolovao od visokog pritiska, od infarkta, od moždanog udara, od šećerne bolesti, da bi znali koje faktore rizika taj pacijent nosi. Onda uzimamo podatke o stilu života, vidimo da li je neko gojazan ili nije, da li ima recimo povišen krvni pritisak. I kada sve to saberemo i kada sve to vidimo, onda možemo tek da donesemo pravu odluku šta i kako i na koji način lečiti. Ako na vreme počnete da lečite nešto i ako na vreme prepoznate rizike koje ta bolest nosi, vi ćete onda moći dugo da živite, moći ćete adekvatno da se hranite, da imate adekvatnu terapiju, da nemate šaku nepotrebnih lekova. Mnogi sad vole da uzimaju ono što se reklamira na televiziji. Međutim, treba verovati stručnjacima, jer mi zaista znamo šta kome treba i ne podležemo uticaju ni farmaceutske industrije, ni reklama, ni modnih trendova. Lepo je nešto da koristite neki suplement, ali kao što ste vi rekli, najbolje je ako možete to da uzmete iz prirode, kroz ishranu. Evo, rekli ste koji su prilike faktori koji utiču na to da neko bude kardiovaskularni bolesnik. Mene interesuje da li je zapravo gojaznost najveći problem i da li nas gojaznost dovodi do svih najvećih zdravstvenih problema, da čak čini mi se da, evo vi ćete da mi kažete, da je možda gojaznost opasnija i od toga ako nekada popijete po neku čašicu alkoholnog pića ili zapalite cigaretu. Da li je gojaznost, da li je debljina još opasnija od tih stvari? Ovo jesu opasne stvari, ali da li možemo na prvo mesto da stavimo zapravo prekomerna telesna težina? Prekomerna telesna težina je jedan od tri možda najglavnija faktora rizika za razvoj kardiovaskularnih bolesti. Ne bih rekao da je jedina i ne bih je možda stavio na prvo mesto, niti možemo bilo šta stavimo na prvo mesto, ali jedan od najbitnijih faktora sigurno da. Gojaznost se javlja, nažalost, od malih nogu, od detinjstva i vrlo je bitno da se usvoje pravila zdrave ishrane. Mi se, nažalost, u većini slučajeva jako nepravilno hranimo, nemamo adekvatnu fizičku aktivnost koja je isto jako bitna i konzumiramo i prekomernu količinu alkoholnih pića, tako da sve to dovodi do pojave prekomerne telesne težine koja onda vuče za sobom brojne bolesti, ne samo kardiovaskularne, ja ću pomenuti i dijabet koji je vrlo zastupljen u našoj sredini i koji je jedan od faktora rizika, doprinosećih faktora rizika za razvoj i koronarne bolesti i cerebrovaskularne bolesti. I koji se takođe može javiti u detinjstvu. Apsolutno. Jako puno male dece, nažalost, da kažemo, bije bitku sa dijabetesom. Ali kada govorimo o tome kako napraviti prevenciju, kakvu vrstu ishrane treba da imaju kardiovaskularni bolesnici? Da li ne treba baš uopšte da unose masno? Da li je opasnije, ja sam skoro nešto gledala i slušala, da su ugljeni hidrati opasniji sada od masnoće, na primjer. Sećam se pre da su mi stariji ljudi govorili da jako puno jedu, recimo, slaninu i tako neke domaće mesne prerađevine, a nisu unosili toliko puno šećere. Da li su šećeri opasniji od ovih stvari koje sam navela? Šećeri su zaista opasniji, što ne znači da masnoće nisu tako. Upravo rafinisani šećeri. Znate kako, mi danas imamo
znatno dostupniju različitu hranu za razliku od naših predaka. Ljudi su ranije više fizički radili, više su se trošili, pa su onda mogli ujutru da imaju vrlo jak kaloričan doručak koji će kasnije da sagore, odu na njivu, rade ili rade neki fizički posao. Danas kada većina ljudi radi sedantan posao, što znači sedi da li u kancelariji, da li na nekom drugom poslu, manje se kreće, ta uneta količina stvara prekomerni balans. Vi možete da jedete i namirnice životinskog porekla. Konkretno, mene često pacijenti pitaju da li mogu da jedu slaninu. Mogu da jedu slaninu, ali ne svakog dana. Mogu da jedu slaninu, ali ne u velikoj količini. Makar gledajte domaću. Eto, to bih vam ja. Pa dobro, domaću. Nađite nekog svog proizvođača. Nađite nekog svog proizvođača, ali nemojte da jedete u velikoj količini. I jedite bez hleba. Pa sad to bez hleba, znate, gastroenterolozi se s tim ne bi složili, a ni nutricionisti. Pa dobro, malo hleba ili neki integral, cijelog zrna. U maloj količini, da, jeste. Mi smo nacija koja jede jako puno hleba, unosimo jako puno skroba i to je jedan od glavnih razloga zašto smo gojazni. Međutim, mislim da je glavni razlog to što unosimo rafinisani šećer u većoj količini i što se uopšte ne krećemo. Krećete se, videli smo u prethodnom prilogu šta jedno kretanje može da nam donesu za slučaju pozitivno. Ne morate sada neku tešku fizičku aktivnost. Fizičku aktivnost shodno vašem tipu tela, shodno onome što vam prija sada, stvarno ima raznih stvari. Apsolutno. I ja ne volim, izvinite sad što ja previše pričam, ali kada su moje teme onda volim. Nemojte da kažete, ja često čujem moje i koleginice i neke poznice, ja nemam vremena. Nemoguće je da nemate vremena. Ja vam kažem, kao neko po 4-5 puta dnevno se bavi sportom i to je jednostavno kanal. Vi ste me pitali, pre nego što ste uključile kamere, da li na mene utiče promena vremena. Doktore, ja kad se bavim sportom, ništa ne može da utiče na mene. Čak ni negativna energija. Evo, verujte mi, poštovani gledalci, samo sport. Ništa drugo. I dobit ćete posle toga i lepu figuru i lepo ćete da izgledate i to. Jednostavno, život ne trpi... I bit ćete mnogo zdraviji. Jeste. Život ne trpi izgovor. Ne treba da postoji izgovor. Krenite već danas. Krenite već danas, krećete se. Mnogi pitaju šta da radim, nemam vremena. Uvijek možete da nađete vreme ako se dobro organizujete. Da banalizujem stvari. Kada se razbolite, imate mnogo više vremena nego što ste planirali. Sprečite da se razbolite. Nađite pola sata, 45 minuta svakog dana. Ne morate da idete u teretanu, ne morate čekati na sport. Izađite ispred zgrade sad kad je lepo vreme. Muzikica neka i lepo, ili brzi hod, ili neki džog. Slušalice, uši i hodanje. Tako je, tako je. Svako od nas sigurno u svom kraju ima. Mislim, nemojte da vas bude ni sramota i to. Sad i videla sam da i naša država i grad puno ulažu u te parkove na otvorenom, pa to me podsjeća kao recimo u Izraelu, kod njih toga ima puno, pa otvoreno sve, lepo možete da vežbate, da odradite malo i neki trbušnjak, nemojte da preterujete, ali polako. Doktore, imamo još malo do kraja. Savet kako kardiovaskularni bolesnici da se osjećaju dobro bez obzira na promenu vremena, naravno uz sportsku aktivnost, šta bi još dodali? Ja bih svim kardiovaskularnim pacijentima savjetovao da slušaju svog kardiologa, da uzimaju propisanu terapiju, da se pridržavaju pravila ishrane, da se kreću što više u skladu sa svojim mogućnostima i da na taj način održe stanje svog srca u nekom balansu, znači da budu zdravi ili da svoju bolest drže pod kontrolom. Tako je. Manje internet, manje mama, tata, baba, tetka, komšinica. Doktor Goran Popović, kardiolog, bio je moj gost ovog jutra.